Predsednik Olimpijskog komiteta Srbije Vlade Divac izjavio danas prilikom obeležavanja 100 dana do početka zimskih olimpijskih igara u Sočiju da očekuje uspehe na tom takmičenju, poručujući da će to biti najveći sportski događaj za Srbiju u 2014. godini. Drago mi da smo se okupili danas ovde da obeležimo 100 dana od početka olimpijskih igara u Sočiju. Igre su veoma značajne za nas, pošto je to najveći događaj za našu zemlju u sledećoj godini. Imamo prilike da vam predstavimo Milanka i Vuka kao potencijalne kandidate za olimpijske igre u Sočiju i voleo bih da ih zapamtite, pošto će oni sigurno biti neko ko će obeležiti olimpijske igre za nas, jer će, nadam se, svojim rezultatima predstaviti zemlju na najbolji mogući način. Srpski olimpijac i kapiten BOP tima Vuk Rađenović ocenio je da je osvojen 18. mesto 2010. godine na zimskim olimpijskim igrama u Vancouveru, solidan rezultat, poručujući ipak da su njegove očekivanja sada daleko veće. Mi smo, da tako kažem, ušli u to finale i zauzeli 18. mesto koje je tada bilo ispraćeno i da kažem dosta hvaljeno, ali za ove olimpijske igre naše očekivanja su daleko veća. Znači, ja lično ne bih bio zadovoljan 10. mestom, tako da kažem, do 6. mesta je veliki uspeh, preko toga mislim da nije realnost i da smo podbacili. Olimpijac Milanko Petrović i takmičar u bijatlonu najavio je da će u Sočiju predstavljati Srbiju. Predstavljaću Srbiju u Sočiju kako u bijatlonu, tako i u nordijskom skijanju. Znači, bijatlonu to je, ajde da kažemo, na prvom mjestu, dok u Sočiju će predstavljati, znači, isto Srbiju u nordijskom skijanju gde bez puške, znači samo ću utrčati na disciplina od 15 km i tako dalje, sve zavisi da li ću se plasirati na još neke. Zimske olimpijske igre biće održane u Sočiju od 7. do 23. februara na Krimu.